Ćao svima, za nekoliko dana je strah nije rođen, pa smo mi kupili pop. Vilu. Da. To je vila Rock Shock Reba SL. Ona je dual air, ima duple komore vazdušne. Jedna je na vazduh, jedna na ulje. 100 mm je štap. Da. Ima za zaključavanje. Da. Ima rebound. Rebound. Da. Pa, to bi bilo to. To vam je to. I sada ćemo da ukrašavamo. Ukrašavamo njegove pokrene. Ćao. Ova pumpa lapka. Da. Dođe. Da se bilo sam, neću me još.
Thank you.